teletina. Povrće u zagrijanu saču. Koliko dugo nam se peče ova teletina ovde? 3 sata. 3 sata na tihoj vatri. Je dovoljno. Bez zatvaranja. Bez daljeg začinjavanja. Sač je gotov. Ovo je nešto što bi trebalo da bude to. Probaj, druže. Ovo je bruk. To je taj vaš sos, jel da? Da, da. Rolovana teletina ispod sača. Šta koristimo sad? Mast. ...70% junetina, 30% teletina, so, ništa više. Svi ćevapi su identične veličine i gramaže. Thank you.
teleće suđukice. Ovo je za pljeskavicu, jel da? Koliko dugo radiš ovaj posao? Baš vidim da si ono... 10 godina. A da, vidi se. 10 godina, brate, ja moj. Ой, как красиво! Да! Ребята! Znači ide blendirana šargarepa, ide u, u red. Koliko grama mesa ide za ovu smesu? Pa za ovih paprika, koliko imamo 15 komada, ide 1 kg paprika, kilogram mesa. A koliko imamo? 15 paprika? E, tako. Dobre paprike, dolazim.
sad ćemo dodati jedno 150 grama pirinča otpadnog. Vi većinu ovih stvari radite po osjećaju. Da, sve po osjećaju. Poređemo. Nikad ne treba do kraja, pošto će pirinač da nabubri. E, ako zatvaramo... Znači u fil malo vode. Malo vode i stavljamo tomatinu. Ovo su svinjska rebarca koja radimo sa našim začinima. Odležavaju u paci 48 sati. Njih radimo ispod sača? Da, u peći na drva. Rebarce stavljamo u sač. Ne dodaje se ništa. Oni se znači peku u svom pacu. To je apsolutno sve što je stavljeno. One ostaju 2-2,5 sata. Na tihoj vatri. I sada vadimo naše rebarca sača. I ono po čemu je specifično, to je naš sos. Kojim se gotova rebarca prelivaju. Ovo su svinjska rebra u domaćem sosu. E, hvala. Inače, s ovim gulašem smo osvojili drugo mesto na takmičenju u Požegi, gulašijada, bilo u pitanju, tako da ćemo vam ostaviti recept na ekranu. Stavljamo malo šargarepe. Dve kašike. Dve kašike, da, dovoljno. Koliko mjesa stavljamo na ovu količinu? Pa evo, sad ćemo da stavimo jedno 2,5 kg mesa ili do 3 kg. Ovo postavljamo da stavimo.
tako jedno pola sata, pa ćemo dodati ostale sastojke. Imamo crno vino, 1 deci, paradajz sos, 2 deci, 2,5. Ovo ćemo sada ostavimo da se krčka jedno 2 sata i to je to. I 200 grama lovačkih šnicli. Prijatno. Adresa ovog lokala gde možete kupiti sva ova jela koja smo snimali je Jurija Gagarina 80B, blok 62, a na ekranu možete vidjeti i njihov broj telefona. Ovo je naša domaća lepinja. Ovde ostaju još par minuta. Naš domaći ajvar od čiste crvene paprike. Ovo mi je polutvrdi kozi sir sa začinskim biljem, crvenim biberom i sušenim paradajzom. Probajte. Za početak ću pripremiti vatru, da prodim stamo luk. Dodat ćemo malo ulja. Pet minuta je dovoljno, samo da omekša malo. Dvije glavice ćemo u uzemljenu posudu ubaciti, dva pileta. Sad ću kupus da dodam kotlić zajedno s lukom,
da ga još malo propržimo. Dvacet minuta će biti dovoljno. Sad ćemo meso malo začiniti. Prvo ću dodati ulje. Malo soli jer je kupus slan. Crvena mljevena paprika. Suha rebra i njih ćemo dodati podvarak za aromu. Žar smo pripremili, vrijeme da stavimo podvarak da se peče. Izvoli. Hvala. Dok čekamo podvarak, hoću da probaš pravi tuzlanski ćevap.
potruditi se za minutu. Prijatno, brate. Prijatno. Ajde. Vodnik je zašao. Čak se i to raspalo. Dimljani svinjski vrat i sve ostalo. Zdravih kobasice ispod imamo. Ove su punjene kačkavaljom. Ovdje ih zakačimo i dimimo ih nekih 3 do 4 sata. I onda su spremne za roštilj? Da, i onda su spremne za roštilj. Aha, ovo mi rešelica. Ovo nam je tradicija izrazov, kupuje li to, vratic ide u kuće. Kilo i osam? Da, kilo i osam. Dimljeni vrat, porcija dimljene rešalice i porcija punjene rešalice. A ovo su ove što se dime ovamo, jel da? Da sam snimio malo prije. Jesi, jesi. Porcija, sve braća, 6 kilata i pola porcije. Se desilo li neko pojeo tradiciju izbog? Uvijek. Šta nam je bilo ovo prvo što se stavio? Vešali se obično. Delo. Evo i kobasice su gotove. Субтитры
Šta nam je ovo sad što pravimo? Ovo je domaća lepinja. Ovaj deo najviše volim, to mi je prva ljubav. Stavimo da se prši. Šerpu gdje smo pržili meso, dodajemo jednu kašičicu samo brašna.
šargarepu i sipkan luk. Ovo će biti dovoljno. Pripremljeni bujan. I sad vraćamo to sve ove šnicle koje smo isprašili. Znači šnicle se krčkaju u tom? Da, u ovom sosu, da. Dodamo jedan deci belog vina. I to sad ostavljamo da krčka jedno sat, sat i po. Nalijemo buljona u jedno litar i pol do dva litra. Umešamo. Sitno seckani peršun. I sad ostavimo jedno 20 minuta da se lista. Želite još nešto? Da. 1043 dinara. E, i ja ću uzeti 200 grama gulaša i 200 grama lovačkih šnicli. Prijatno. Adresa ovog lokala gde možete kupiti sva ova jela koja smo snimali je Jurija Gagarina 80B, blok 62, a na ekranu možete vidjeti i njihov broj telefona. Našeg domaćeg luka za salatu koji je danas baštimo, on se ovdje suši dok ne bude napolju snijeg maltene, tako da bude zdrav, nema nečeg ni. Uzet ćemo ovaj jedan crveni. Pila malo. Eto, dvoje ostavljamo, može. Eka, ako neće ostaviti...
Imaš tekicu? I nekih 5 minuta ćemo ostaviti da ostaje. Glavni sastojak naše ljevuše je domaće kiselo mlijeko, jajsko. Ona će dati takav ukus da će ona biti još ukusnija s ovim. Želje. E, sad ćemo u salatu da dodamo još našeg domaćeg sira. Mislim da će to biti odličan ukus.
izazovo. Ne osjetiš se tikvice uopšte ovde meni, tebi? Ne osjeti se tikvice uopšte. Koliko grama ima džavrek? 330. Selsko domaće meso od brata. Uštipci, jel su ljuti? Jesu. Ugo, neće vam da se vrata. Na sekund, da bobi samo zove što pitan još. A ovo je pa je? Vinov list, mleveni meso, juneće, svinjsko. Da li je interesantno, juneće ribić koji se krčka. Pa.
višak. Svijski brat, imam malo vrganja tu. To vam je ovaj sos od vrganja, ili da? Da. Ja rekao. Hvala po mesu.